Predstava ko prirodu prlja ima da nadrlja je obrazovnog karaktera. A šta su mališani gledajući predstavu mogli naučiti? Ja se nadam da su naučili prvenstveno o ekologiji, to je jednoj temi kojom se najviše bavimo u ovoj predstavi, a kroz tu temu ekologije provlačimo i neke njihove odnose u tome kako se oni igraju, o nasilju, o tome kako često stariji, pa nekad i mlađi umeju da budu nasilniji prema ovim drugima i da treba da se igramo zajedno i da treba da se uvažavamo. Recite mi, kako je igrati za najmlađu publiku? Pa divno je, mislim, to stvarno ljudi se ponavljaju, ali je to tako jedna velika istina da u stvari deca su najzahvalnija publika. I ako uspete da dobijete njihovu pažnju, i ako uspete da vas zaista čuju, oni će pratiti celu predstavu i nekako to je jedan zahtev specifičan. Meni je divno u ovoj predstavi zato što ja stvarno razgovaram sa publikom i imam to i onda svaka predstava je malo drugačija, zato što je potrebno da se ostvari taj kontakt sa publikom. I onda nekako se to dalje razvija. Kao i svaka priča. Pa jeste, jeste. U suštini, to je, moj profesor je stalno govorio, pozorište nije zgrada i nije, pozorište je mesto susreta glumaca i publike. I kada se desi taj susret, to je pozorište. Predstavu izvode glumci pozorišta Čiča Mičina priča iz Beograda. Je li ovo vaše prvo gostovanje u Pljevljima? Ovo nam je, da, meni lično, a i nama kao predstavi, kao pozorištu je prvo gostovanje i zaista nam je divno. Mislim da imate fenomenalnu salu, fenomenalni su uslovi i vidim da je bilo baš puno dece i to je onako, puno mi je srce kada tako dođete na neko mesto. Pored Bogdanovića u predstavi su nastupili Aleksandar Ristovski, Tijana Maksimović, Ivan Mihajlović i Mihajlo Glišović.